Ja mislim negde oko 400 stabala, nekih 100 i nešto je oko stadiona u selu Držina, nešto je ovde oko Novog 50 i nešto je oko terena sa veštačkom travom i još na nekim lokacijama, dakle, mislim da tu ima oko 400 stabala, sigurno ćemo bar još toliko mi iz naših sredstava obezbediti, tako da ćemo i naredne godine imati veliku sadnju. Tražimo lokacije svi zajedno, tako da vidimo gde još to može da se sadi, ali će stvarno sadnje biti, verovatno će nešto od ovoga što smo sadili ove godine da treba da se zanovi bar nekih, verovatno 50-ak sadnica, ali Pirot što se toga tiče je u vrhu ili ubedljivo prvi.